Počela sam da gubim svijest negdje već kasno je bilo, 10 sati, ne sjećam se, nija više, nisam pratila to. Uglavnom, izgubila sam svijest kad sam došla sebi, mnogo tih babica je bilo oko mene i on. Da se pokušavao da dođem sebi, ali ja kad sam vidjela da su oni oko mene, vjerujte, da ne mogu da pričam više o ovome. Znači, mozak mi zablokira, vjerujte. Uglavnom, kad je trebala beba da se rodi, kad je krenuo taj porođaj, on je mene krenuo da porađaj, sam bila otvorena nekih 9 prstiju. Znači, to je bilo nasilno. A da je on počeo da viče na mene, ali ja ne sarađujem s njima. Ja nisam mogla da sarađujem s njima više, ali nisam imala snage nikako. Znači, to je bio... Bila sam jako namučena. Kiseonik su morali da mi davaju. Da je počelo skakanje po stomaku, da su počele pretnje, udaranje. Da je rekao da će da mi izbije 3 zuba, da me vređa. Bez ikakvog razloga, samo što sam ga molila za pomoć. Znači, niti sam ja vikala na njega, niti sam se ja obraćala njemu na neki ružan način, da bi on morao tako meni da uzvrati. Ja sam samo njega molila da spasi mi dete, da uradi taj carski. Gdje su i babice mu govorile, doktore, zar u ovakvom trenutku vi da vređate ženu? I, rekli, čak je jedna rekla, nemojte, molim vas, tako da pričate sa njim. On reagovao na to. Šta im je rekao? Ništa, on nastavio je kako je nastavio sa mnom. Da se ponaša odvratno. U tom trenutku je zaustavio mi porođaj, dao mi anestezije, krenuo da me seče, da bi nasilno bebu izvukao i mene. Gdje je već počeo da mi skače, kao što sam mi rekla, po stomaku. Ja sam dobila, znači, ja mislim da mi je i rebro slomljeno. Ja ne mogu noćima da dišam. Koliko imam bolove i s jedne strane i s druge u rebrima.